Ja. E pa ovako, ljudi. Da. Kao što ste vidjeli po naslovu klipa, igram 1 na 1 u kola. Tačnije, u auto. Jedan vlasnik jedne firme me je izazvao i misli da može da me pobedi i bacili smo opkladu. Tako da, izazvao me u presvlačenje, farbanje ili kako god hoćete da kažete, mog auta, moje plave ptice. Tako da, on tvrdi da može da me pobedi i hoće da mi presvuče auto u boju po njegovom izboru. Čujem da spominje žutu boju, a ja baš nisam nešto ljubitelj žute boje, tako da mi je prpa, iskreno da vam kažem, i ne smem da se zajebavam. Moram da ga pobedim, moram da se zdam. Jer, ako ja pobedim, ja biram u koju boju će da se presvuče moj auto. I držite mi palčeve. Igramo na dve pobede, i to ja mislim da je fair, zato što jedan basket ništa ne rešava, ali zato dve dobijene rešavaju mnogo toga. Ljudi moji, danas igram basket u svoj auto. Nije mi sve jedno, moram da pobedim ovaj basket, inače auto mogu da šaljem na otpad, ako se ofarba u žuto. Ne znam šta da vam kažem, držite mi palčeve. I pičite na thetrickydashop.com i nabavite najjače moguće triki stvari. A sad kreće ludilo. Ja idem da igram basket sa jednim od vlasnika, tako da ima želju da me pobedi. Ako me pobedi, nek mi šara auto u žuto, imat ćete tu privilegiju. Brate, ajde, kaže nešto, brate. Samo nam je hvala za dobro, molim te. Hvala za dobro, ništa, pocepaćemo te u basket. Pocepaćemo te u basket. Kreći odmah. Ajmo. Na teren. Ajmo. Čekaj sam da uzem loptu, brate. Patik i lopta. Može i onda igra, ko će, 2 na 1, brat, obojicu ću da vas masakrirame. Koji si ti to, brate, patike, šta je to? Nije, to je Lebron. Aha, kaže je lepo, košarka je košarka. Tako je. Ajde. Šta je, kipica? Vataj se za grevanja, brat. Ajde. Kamen. Kako da ništa. Evo da putek prozvodi opet na prvo. Uradio me na foru sam. A, ne, sorry! Kao snimio? Mene je našao! Dobro, Vetar! Nemoj se smiješ! Rekao sam, nema šanse mi vratori kroz mnogi drugi napad. E, čekaj, li igramo dve dobijene ili jedne, znam? Koliko je? 20. Dobro, treba sam povesen bok, kako se niko. Vidi me da ću umoriti u 3 da igre. Vidi me da ću umoriti u 3 da igre. Uzmi, brate, malo vode. Malo vode. Ili ima kao u tenisu, pauzu. Ja ću tu mi dobio odmah.
ovo se sve, puštam ga, brad. Završ, definitivno ću morati da ga pustim. Sam prvi basket, ljudi. S obzirom da se završilo, ljudi, tako kako se završilo, moram njemu da dam loptu i da ga pustim koji poen. Ajmo. Hoće li da krene? Hoće, idemo! Krene, znate kako. Kliza dole, paš. Predstavi se, ko si, šta si? Đorđe Đerović. Stani ovde lepo da se vidi. Čekaj, mogu da... I reci da više nikad nećeš mene pozivati za basket. Nikad više, sad sam se uverio da sve što ide... Da ide kako treba, a? Ljudi, idemo da vidimo šta znaš u skolima. Ovog sam presvukao, sad idemo da vidimo kako imam presvula čkola. Ljudi, vreme da malo osvežimo. Plavu. Calling you, send me, I know you, send me,
Ljudi, evo ga konačno, rezultat! Pogledajte vi ovo boju, neverovatno! Oduševljen sam, plavo, ljubičasta, mat, kameleon boja, bukvalno se presijevam, učeka plavom na suncu, tako da, to je bilo to što se tiče ovog klipa, ja se iskreno nadam da ste uživali, također bih htio da se zahvalim Black Glassu koji su pokidali sa ovom farbom. Đero, brate, nemoj sljedeći put da se hladiš sa mnom, mada je pala još jedna opklada, vidjet ćete i sami. Da, znam da ćete da prozivate za točkove, za pravno, za šta već. Jeste, ćelave su, ali hvala još jedan opravda, tako da uskoro će biti update oko tih stvari. Za sada mi pišite kako vam se sviđa ova boja kola, meni je neverovatna, svi su odušnjeni što mi je jako bitno, tako da to je to, ljudi, šta da vam kažem, sljedeće će biti bukvalno felne, update. Đero, hvala ti, brate, što misliš da si bolji od mene, brate, ali mi usrećuje škola, ako ništa drugo. To je bilo to, ljudi, sredio sam ga konačno, jako lepa boja. Vidimo se u drugom klipu, budite mi hvala.